početnik ste u fotografiji, ne znate koji objektiv bi bio dobar za vas. Ja ću vam sada pokazati objektiv koji bukvalno svaki fotograf treba da ima u svojoj torbi. Pre nego što počnemo, ako želite da vidite još ovakvih videa, kliknite subscribe, kliknite zvonce da dobijete obaveštenje, možete me zapratiti na Instagramu. Hvala! Kad sam počeo da se bavim fotografijom, jedan od razloga je bio taj što mi se svidela mutna pozadina na fotografijama, to me kupilo. Ok, počinjem, upisujem školu za fotografa, nije važno, preskočit ćemo taj deo, imam svoj aparat, fotkam, međutim pozadina nije mutna kao što sam ja viđao. Šta mi treba za to? Još sam početnik, nešto u okviru nekog što manjeg budžeta. Da bi bila što mutnija pozadina, treba blenda da bude što veća, tačnije otvor blenda što veći, a broj što manji. I raspitujem se, nailazim na ovaj objektiv. To je Canon 50mm 1.8 Mark II. U suštini postoji novija verzija sa STM motorom. Ne znam šta znači STM. Ovo je Mark II, znači zovu ga Plastic Fantastic, Nifty 50 ili razne neke nadimke on dobijao. Pravi fotografija, ostavit ću vam ovdje da vidite, znači iskreno stvarno dobre fotografije. Ja ga koristim i dan danas. Mogli ste ga videti u par mojih klipova, čini mi se. Zašto je ovaj objektiv dobar za početnike? Pa zato što košta polovan da se nađe za 60 evra. Ovo je objektiv skroz plastičan, možete i da čujete. Ali, ok, radi posao. Kao što ste videli na fotkama, ovaj objektiv pravi jako dobre fotografije. 50mm je neka... To se ranije, dok je bilo još fotografija na film, nazivao normalac objektiv. Ja se sećam kad sam krenuo u grafičku školu za fotografa, u prvoj godini smo radili na film i imali smo obavezu da imamo 50-icu. To je bilo, nije obaveza, ali preporučeno 50-ica. 50mm nije preširoko, nije prekrupno, odlično za portrete, mislim, možete svašta nešto da fotkate s njim, ali odlično je za portrete iz razloga što vam daje tu mutnu pozadinu. I svi sada na novim telefonima imamo portret mod koji daje mutnu pozadinu, ali verujte mi, ne može da se poredi jedno sa drugim. Ta mutna pozadina je ono što može na neki način da unapredi vašu fotografiju, da je popne na neki... Ne znam što vrtim sve vreme, znači... Ovaj objektiv će da vas izdvoji, to jest da unapredi vašu fotografiju prilično. Sigurno idete na nivo više, ako ne i dva. I više razloga za to. Prvi je ta mutna pozadina, zbog čega sam ja prvenstveno kupio ovaj objektiv. Drugi razlog, koga se ja baš i ne pridržavam, jer sad... Fotkam uglavnom sa 24-105 koji ima zoom. To što je fiksni objektiv, ima 50mm, nemate nikakav zoom sa njim i samim tim morate nogama da se pomerate. I sad to vama zvuči smor, mora da se, znaš, to ću da zoomiram. Ne možete da zoomirate, ali možete da se krećete i možete, kad se samim tim kretanjem nalazite mnogo različitih uglova. Jer kad nekako stanete u mesto i koristite zoom, mislim, radi to posao, ne kažem, i dobro je, odlično, ja koristim zoom i super mi je. Ali možda u početku, kad treba što više da eksperimentišete sa kadrovima, je baš odlično da stavite ovaj objektiv, da se krećete što više, da menjate uglove što više i verujte mi, oduševit ćete se. Sećam se jednog komentara školske drugarice koja je rekla, pa da, lako je tebi sad kad si kupio 50-icu 1.8, ja sam tad bio u fazonu, ima to i da fotografa. Nema. Doslovno je ovo ono što je samo ovako podiglo moju fotografiju. I dobra je fora što stvarno za male pare možete da napravite da imate stvarno lepe fotografije, ne treba vam skupa oprema da počnete. Realno telo fotoaparata možete da kupite bilo koje za neke male pare, dodate ovo i vi ste spremni da stvarno radite profesionalne fotografije. Znači svakom bi preporučio ono što imate na njemu, nije review objektiva, ali ja to čisto malo da vas provedem, plastičan je. Imate dugme, manuelni autofokus, kad je na autofokusu nemojte da okrećete ovo jer ne može da se vrti krug. Upalite, ako želite manuelno da izoštrate, možda neko radi video, nije loš ni za video, malo se čuje ovo. Nema stabilizaciju pa se trese, ali i za to je ok. Stvarno bih ga svakom preporučio, nema šta više da dodajem. Videli ste fotografije. To je to za ovaj video, ako vam se video kliknite like, kliknite share, subscribeujte se na ovaj kanal, kliknite zvonce, zapratite me na Instagramu, pa se vidimo sledeći put. Ćao!